Sad stavlja mu, nema to veze. Evo, šta ti pitao čovjek? Šta bi? Pitao, možeš da je odsjetiš te. Pa ne znam. Ne znaš. Mislim da nisam, brate. Kad si ležao na krevetu? Pa mislim da nisam. Ja mislim... O, Vanja te lepo pitao sad. Pa buraš, ali ja tebe lažem. Pa sad ti kažem, mislim da nisam, brate. Ti si meni došao i rekao... Nemoj da, brate, padaš na igru. Ali kako to misliš, kad si mi rekao uopšte da me ne gaša taj način? Ležao si na krevetu i rekao si ti, bre, mogu ja da to ovo ono. Ali tebi sam to rekao. Ne, nitam, ja sam rekao, dobro, nema ništa ja, toga. Dobro, pošto ja ne znam uopšte, nisam pričao da me gaša taj način. Ovako, da si ti došao... Dobro, evo, ti pričaš, to ćeš... A ti reci ili tako? Postojite, a ti reci ili tako? Jesi ti došao meni rekao... U fazonu, ja sam pitao šta je... Ja sam rekao, nemoj se tripeš, neće ništa biti od vas. Da, tako je. I, što je to? A šta sam ti ja rekao na to? Jer mogu ja to da on... Tako ti ja rekao? Ležao si na krevetu, te vrame, ne zajebaš sad, brate. Buraz, ja mogu da garantujem da tako to. Dobro, ajde. Ja, to nije moj, a to moj fazon, ti znaš da to moj fazon nije. Pa ne me zajebaš. Ja to moj fazon sam Neno. Kako tvoj fazon? Kako tvoj fazon? Ti si rekao da sam ja, da se ja izdvajam od svih. Bra, meni si to rekao, ima sad praviš meni debila, brate. Buraz, ja se ne sjećam sam da tebi rekao. Ja mislim da ja to tebi nisam rekao. Misliš? Mislim, kad smo ti ja pričali da ja to nikad duže ne znam. Bra, sedeli su Jackson i Kunička, ti si ležao na kredi. Ja ti nekako mogu ovo da izjebem. Da, rekao si, mogu ja to da ovo ono. Da ovo ono, misleći da smuvam, ne da izjebem. Ja to nisam, ako mi kaže, što pričaš, buraz, da možeš ti mene da izjebeš. Ja kažem, kad sam ja to rekao, kaže, rekao si da hoćeš da me jebeš sam. Pa ne izjebeš, brate. Ja nisam rekao, mislim, ja sad bi ovako pokazao u fazonu da smuvam, to sam ja mislio, ne da jebem. E, bra, ne pokazuju se ovako da smuvaš, brate. A nisam ovako pokazao, nego ovako. Ovako si pokazao preko kurca. Da, piću, sam ja sad problem između tebe. Nisi ti problem, nego sam... Dotakli smo se tebe, nebitna priča, ja sam rekao i Miljini to da me uopšte ne interesuje, niti gledam na vas, ni bilo šta. Ti pričao s Mikijem. Šta I kad sam mi pričali ovdje, ti si meni rekao, buraz, ja nemam ništa protiv toga, ako ti misliš da... Ma nemam ja ništa protiv toga, te bra, ja sam i Miljani rekao, glupo mi je samo što...